nemam pojma, ali u svakom slučaju mi je bilo dobro. Ajde, idem da. Ošetimo se. Ne, mogu ja. Protestna šetnja, dragi gledalci, od crkve Svetog Marka krenula je ka Sabornoj crkvi kao znak podrške pravoslavnom srpskom narodu Crne Gore, koji se bore da milogorski režim ne otme svetinje naše. Kao što vidite, uglavnom su mladi ljudi u protestu, u protestnoj šetnji. Poruka svim i vlastima i opozicije. Familija Crna Gora i Srbija, to je jedna familija. Srbija, to je jedna familija. Vidite, ovo je zadivljujuće. Znači, iz prosje godine 20 i nešto. Na ovom protestu. Ne damo ti svetinje! Kao što vidite, sve su mlade ljudi oko mene. I lopove! Idemo. Ljudi, šta znači mladi kad povedu protest? Jurnjava! Neka i treba. Noga. Bivi. Ali nevjerovatno nešto. Noge su lagane. Kao što za neke proteste treba muzika, ovde ne. Ovde srca pevaju same. Sama srca pevaju. Pravom protestu ne treba nikad muzika. Lutovac, mnogo ste požurili. Polako idite, mnogo je. Jurnjava je. Ovo je bila jurnjava. Ljudi, ja polako, ljudi jure, ljudi trče za vama, bukvalno. A ima i stari. Da, su. Srpsko neko, Srpsko neko, Monte neko, Većunačko, Srpsko neko. Ej, Ljutovac, obezbeđenje obavezno postavite po radiju sedmu, uvek to čekaju tamo kamere. Šetamo ne doma ruku. Znam ruku samo pravo sad odavde. Pičiš do rektorata, od rektorata nastavljamo ka Kalemegdanu, u Kalemegdana se spuštamo dole i ja se odavde. I idemo ovamo nazad. Može polako, polako, čovjek. Nemamo podele.
ceo Srbije. Nema podele, nemam podele. Ceo Kosme, ceo Srbije. Nema podele, nema podele. Ceo Kosme, ceo Kosme, ceo Srbije. Srbija! Što vidite, sve mlade ljude. Ovdje nije važan broj, ovdje je važan da su sve mlade ljude. To je super. Vidim neko. Evo, radimo, snimamo. Radno i srčano. Mnogo je govornika, pretrazi. Da, to ću im reći da smanji sljedeći put. Ovo je Dikić, profesor. Ne, mogu si s njim, on ti je odličan Dikić, ovaj profesor sa Kosova. Gdje si ti? Sa Kosova, ne da mor, ne zemlja. Damjan, a i drugi su mi dali izjavu, daj mi ti. No ovako, šetnit ćeš li, samo da ja vidim kaj. E, aj ti s njim. Jel hvataš dobro, vidiš? Hoćeš samo njega? Njega će. Damjan, tvoj komentar za ceo ovaj događaj, za podršku, kad je mlad u Srbije izašao iz Beograda da podrži narod, pravoslavni srpski narod u Crnoj Gori. Prvenstveno mi to najviše moramo očekivati od mladosti i naših očeva koji su bili na braniku otadžbine 90. godina i od mladosti, hvala Bogu. Znači, na mladima sve to ostaje, uvijek je srpska mladost bila verna i šta god nas učili u školama, šta god i ove mlađe generacije od mene, koliko god trovali ovim ružnim realitima i celom nakaranom tom sistemu, mi znamo pravu istoriju, istorija koja se prenosila s kolena na koleno, a to je pod broj 1 da smo mi Srbi, srpskog naroda, pravoslavni. I mi smo zato ustali da branimo našu svetinju. Šta može država Srbija da učini da najbolje pomogne narodu Crne Gore? Pa država Srbija prvenstveno može mnogo. E sad, to što ona ne čini jeste naša obaveza da je nateramo da čini. Smo mi ovdje u Beogradu. Država Srbija, lepo su studenti iznali svoje zahteve da napravi pritisak na crnogorsku ambasadu i diplomatiju kako bi oni prestali da rade to što rade, kasnije da se obrati međunarodnim zajednicama, a na kraju krajeva da vidi kako ekonomski i u svakom smislu još bolje podigne, tačnije pomogne srpskom narodu Crnoj Gori u dizanju morala i da se održi ovo. A to šta će oni raditi, to je, nije samo na njima, nego na nama svima i mi smo zato tu izašli da pravimo još veći pritisak i stalno treba da pravimo pritisak kad god smo u situaciji da država Srbija brine o srpskom narodu. Za 24. bude još više. I Bože zdravlja da nas bude još više. Tek smo pokrenuli, nema predaje. Hvala. E, ajde malo napred, uhvatit ću ti samo da ja... Ajde.
To će ono biti na sa... Jeli? Eno neko gore. Gde? Eno gore neko. Gde gore? Predsjedništvo. Da, gde vidiš se uleti. Vučiću, pederu! Bilo bi dobro ako smo go... Samo ono... Silueti ono... Da li je ovo Vučić? Samo izbaci ovo, ovog saka sam gleda. Okej. Okay. Okay, hvala ti, super, tamo. Kad smo prolazili pored gay centra. Ni, gay centra, ništa nije bilo. Ne, hvala Bogu, a ne, ništa. Ma ne, nervira me neka budala čukne i ona priča se o tome, a ne, o... Baš mi zabole za njih. Ja, nek imaju, ali ne u centru grada. Nek imam negdje drugdje, a tu treba centar za višedetnu porodicu, negdje. Sve, no. Sve, sam i čude, da je pored njih upravo taj drugi centar. Ne, nego ja sam za to. To govoriš šta ti je prioritet u državi. Treba porodica da bude. Šetaj, besmeti. Nemoj država vreda finansira to. A ne, neka bude protest. Nek šetaj, ali nek onda država subvencionira za majke svoje djece. Zumeš, to. Da. Kad je previše, ne daj mi posle Google, pa skidem mi reklame. Zato ih nameno ne voli. Što je zašto s monetizacijom, su rešili ove probleme? E, samo preko firme ide. Meni. Meni ništa rekao ovaj. A zato što nisi prešao određen, ne znam. Meni ide preko firme samo. Ništa nije rekao, ne, ja da popne. Zato što imamo određene, ja prebacim veću cifru. A mi koji prebacimo na veću cifru. Narodne stranke su bili redari. A vidim iz Zveri je bio iz. Bili su Zveri, bilo iz narodne. Danas više nema ono, e, da je nešto. Da je nešto ono govara. Srpsko Lego, Srpsko Lego. Jesu. Jesu. Jurnja. Bili su u skadu. Aha, da, aha, u skadu. A bili su mi u Podgorici. Zimt.
sam fotoaparat neki dobro sam napravio. Znaš kada ti slike bi išao? Iskreno, ja više se ne palim na te baklje i ovo, nije. Ma nije, nego je dobro za sliku. Mnogo dobro za sliku. A dobro, osjetli sliku to. To, mnogo dobro djelo. Ali što je bilo lepo kad sam bio na šetnji? Ja sam izgubio na Litiji. Gdje si ti vidio poslije? Ovo, kad Litija je bila, kad je bila šetnja. Ja snimam koji samo moram da zmontiram. Baka jedna drži onu, napred onu šetelicu i peva tamo daleko. To je samo dobro, treba da izbaciš. Znaš kako sam. Ne slušam, brate.